Da, evo, vratili smo se i kao što smo već dugo najavljivali njen dolazak, njeno gostovanje. Ona je tu danas sa nama, bivša zadrugarka, zadrugarka koju sam ja inače izdvajala kada je Zadruga pet u pitanju. A i meni je onako jedan od boljih vokala iz Srbije, ženski vokal koji ja obožavam. Sa nama danas Sandra Čaprić. Sandra, dobrodošla. Bolje vas našla. Hvala, Jeco, na ovako divnim rečima i da vas pozdravim, ovaj, bivša za drugare. Da, ej, da, bili smo na istoku. Sad smo svi bivši. Sandra, molite, predstavi kolegu. Da, evo da predstavim, ovo je moj kolega Aleksa, on će da me prati danas. Na violini? Da, na violini, da. Da, Aleksa, kako ti nisi ušao u Zadru? Nisam još. Mi smo ovdje svi bivši za drugari, ali ja bi ti preporučila da prođeš i ti to iskustvo. Da. Evo, meni je ovo interesantno dok traju reklame, mi se ispričamo, ovdje kuvamo, jedemo sve i onda kao, dobro jutro, dragi gledalci, kao, dobro, kako da, si Sandra? Kako ste, što radi, sve radi, dobro, sve iz početka, da. Ja sam ti čestitala malo pre dan zaljubljeni. E pa da, da čestitala svima, evo i tebi, da, jučer bio dan zaljubljeni. I ja sam čestitala svima kogoda je zaljubljen, tako da, ovaj, srcići, ja sam uvek za ljubav. Čestitala ovima unutra i zaljubljena. Pa da, da. Je li ima zaljubljenih? Tako čestitala, da, i kome? U Zadruzi, je li ima zaljubljenih? Pa, ne sam. Nama ti kao insider, ti bi mogla nam kažeš čije su emocije prave, brate? Da li postoje obostrane ili čisto nešto zbog čupe? Pa znaš šta, ovaj, Dejanove su prave prema Dalili, to je jedino što mogu da znam. Dobro, i da ti prenesem, onako, to je se vidjelo. Ovaj. Od noviteta i to? Da, od noviteta, pa nešto su mi, što ti kažeš, čupri više nego... Ajde, Mima, evo, Mima Gruja. Jao, katastrofa. Šta ti je to katastrofa? Mima Gruja izgleda neko zaljubljeno. Uvijek ista faca i kad je nervozni, kad je sreća, mislim. E, moram da kažem, ovaj, stvarno, Gruja se pogubio totalno. Znači, on od kako upoznao Mimu, ja ne znam, jedan je dečko skrenuo s puta. Da li je ona zaljubljena u njega? Ona nikako ne zaljubljena u njega. A znaš kada je bila ona izazovizija? Surova sam iskrenula. Kad smo bili žiri, Bora, Filip i ja, kad je bila ona izazovizija. Mi smo gledali baš Gruju i Mimu. Da, oni su sedeli pored mene. Oni su sedeli na tribinama, tamo pored tebe, onako su sve vrijeme i ona na njemu. Još ja rekao je, gledajte, izgleda ovo stvarno neka ljubav prava se radi. Gdje te počeli da se tad zabavljaju i to što kako to ide, 3 dana sreće i 33 dana nesreće. Da, da. Znaš kako, ja u stvari uopšte nisam ni znala kako tamo funkcioniš u te veze. Mislim, ako pogledaš nekoga, odmah si zaljubljen, odmah si u braku, ako ne priznaš da si u vezi, velika je greška, odmah te napadaju. Ti što kao osuđuju vas i odmah nabacuju neke veze ili su gori ovi što fejkuju veze? Pa mislim da su gori ovi što fejkuju veze. Da, dobro, ajde, Anđela i Mateja, šta su oni? E, pa pošto ja sam s Anđelom provodila dosta vremena, družile smo se dok je bila i Magdalena sa nama. To je bio trio koji su nas zezali svaki dan. Anđela je iskrena, njoj se sviđa stvarno Mateja i gaji emocije, ali nešto tu fali, ja ne znam šta, zaista. Mateja, nešto mu u zadnje vreme, onako vidim da i on postao nervozan zato što sestra treba i da mu se porodi i on nije tu baš za te velike događaje, tako da ja sam njega baš zagotivila i zavolela. I kad sam trebala da komentarišem isto i njihove rasprave, to uvijek sam izbjegavala zato što nisam žela da se mešam, da ne bude da sam na nečijoj strani. Još je onda posle došla Tara i onda su krenule. Molim te. Molim te. Šatara. Morate pitati što, Sandra, mnogi su komentarisali, a i mi ovdje u studiju, eto, iz nedelje u nedelju, iz dana u dan, tvoj boravak. Oduševila si nas u jednom periodu i posle smo svi bili u šoku kada si se ugasila. I neki komentari su i gledalaca bili, neki komentari gostiju naših i nas, da je to sve, da sve smo možda mislili da ima to neke veze sa Filipom Carem. Da, to su me pitali svi, ali zaista nije imalo veze. Bez Pirat se je razočarala zato što niste mi nastavili vezu, jer si vidjela možda si ona zagrena bila za njega. Ne, nije. Pa mislim da je bilo neko sviđanje na početku, jeste. I to je se sve onako završilo bez veze, zato što sam ja bila paravane njemu i Dalili. Pa je se izmislila priča za Dejana, pa su me i tu napali. Tako da, dok sam se ja upoznala i uhodala, dok sam videla šta se događa. Kad si rekla da si bila paravan, kad si to shvatila, da nije to možda što te najviše povredilo? Pa naravno, da nije me to, mislim, vidi.
Svi mi imamo taj ego koji ne možemo da pređemo preko nekih stvari. Naravno da mi je bilo krivo tog trenutka, ali posle niti ja imam emociju prema njemu, niti ono zaljubljena sam, crkavam za njim ili ne znam, tako neke stvari. Pritom nas dvoje smo i prestali da komuniciramo i zaobilazili smo se u... A imali ste jedan period i svađu? Pa jesmo imali svađu, ma tamo je bilo svega. A jedan od najzapraženijih trenutaka je bio baš taj dok još nisu priznali Filip i Dalila da se sviđaju jedno drugom, gdje je Dalila uveliko bila zaljubljena već u cara, što su mi gledalci mogli da vidimo, a tebe su napadali zbog nekog cveta koji ti je Dejan poklonio i verovatno i zbog toga kažeš da si ti bila paravan. Ti si tu jako iznervirala pa si se i pravdala Dalili, ali nisi znala da je ona zaljubljena u stvari u cara. Da, pritom Dalila i Dejan su krenuli da se druže sa mnom. Ja sam rekla da mi je onako interesantno da vidim da neki dečko poput Dejana koji je jako mlad ušao i u brak i to, da je neko toliko posvećen i da je toliko zaljubljen, toliko voli. Ja sam baš prokomentarisala da bi svaka žena volela da ima pažnju. Ono muškarca što je realno, svaka žena voli pažnju. I onda je ona to okrenula totalno na drugi način. Kad smo ušli u tu neku vezu, Filip i ja, kad smo priznali taj poljubac, pošto smo bili napadnuti zbog Maje, ona je bila vani, onda je krenula ljubomora i sa Dejanove strane i onda Dejan je poklonio taj cvet. Onda su krenuli oni da se raspravljaju. To je takva glupost bila da je to strašno. Dok smo mi to sve razmrslili. Ja sam bio baš u Amidži šovu, gostovao sa Majom Marinković na početku, baš kad ste ti i Filip bili aktorni, kad ste ušli u vezu, ona te tada iskomentarisala slično onako kao kad je ušla. I baš se ono potresla i nekako je baš bilo krivo kad ste ti i Filip ušli u vezu. Sećamo se, ti si njemu pevala tamo kod bazena, kad ste sedeli na onoj klupici, šta je ona već? Dobro, ja sam pevala kad sam ušla svim za drugarima, iskreno. Ali onda tako je počelo, onda on tebi je veličao, nizao tu nebesa i... Pa jest, i onda sam pevala i svoju pesmu, pa je to se ispalo da pevam Maji. I onda Maja kad je ušla, ona je prokomentarisala da će se meni revanširati kad dođe red na mene. Tako je krenuo, kažeo, ja sam, vidjet ćemo ko je original, ko je falsifikat. Ali ispalo je stvarno kad gledaš, nama su puštali te klipove baš u Amidžiju, ispalo je kao da ti stvarno aludiraš na njo. Ali ti je prolazila ona kroz glavu, aj budi se riska. Iskreno da ti kažem, ona meni nije pala ni jednog trenutka na pamet, zato što sam Filip je krivo. U stvari, on ne zna na koju će stranu. On je dečko pogubljen, totalno. I Maja, kad bi se sad vratila... Da li bi opet to? Ako hoćeš iskreno, Maja jedino ima emocije prema Janjušu, Filip je... Ja ne znam iz koje priče on izlete. Eto, kad si spomenula Janjuša... Još su pomenuli da je sad i otišla kod Čorbe. Ja više pohvatam koga tu voli, šta, kome, kuda, s kim, s čim. Ja više ne mogu, majke mi, umorila sam se za sve. Kad si spomenula Janjuša, isto su dosta komentarisali tvoje druženje sa Janjušem. U početku, tako je, Janjuš isto se družio, znači identično i sa Majom, samo što je tad bilo zabranjeno, bio oženjen. I onda jednostavno ti nisi... Maja je tek kasnije priznala emocije prema njemu i mi smo svi čekali samo da kaže ti Janjuš, to je to, zajedno smo, sviđamo se jedan drugom. Pa da, sećam se... Tako izgledalo, brate. Da, da, sećam se kad si ti ušao, ona večer, pa kao, zašto ne priznate da ste bezi? Pa da, mislim, to mi gledamo, nismo... Da ste vi zajedno. I kad sam ti rekao slobodno, on je slobodan, ti si slobodan, šta vas tu hoće? Da, sve je to super, ali ja Janjuša stvarno smatram za druga i zaista mi je bio u najtežim trenucima tamo i kad sam se povredila i spremao mi je da jedem i stvarno je brinuo o meni. Spremao kipice, klebiće one njegove. Svaki dan. A to je svima spremao. Sekunde, nešto tako da te možda malo drugačije, da možda hoće, ali nema hrabrosti, eto, da krenu neku novu vezu, odnos? Pa ne, iskreno ne. Mi smo baš pričali, na tu temu. On je nekako ušao i ove godine, prvenstveno i zbog krune svoje i nije želeo, ni jedna devojka mu se prvenstveno i ne sviđa. Sa mnom je video neki mir i onako, baš smo se poklapali u nekim stvarima. U, brate, znaš, ako je nama izgledalo napolje, kao da ono samo što... Ali evo, sigurno si pogledala, ti se javila možda njegova supruga? Se čula možda sa njom? Nisam zamislila, nisam. Pa ne, ako ste kazali s drugovi, zato ti pitam možda. Pa dobro, ne znam što bi se čula ja sa njom.
Mislim, ne znam... Maja koja je bila, ono, pa je zvala žena na svaki dan. Ali dobro, to je druga priča. A ne, hoće ti kažem... Pa ne, pa... Ne, kad kaže, gledaj, slušaj, kaže... Znači, rekao sa bratom ili sa mamom. Ne, da li si čula s nekim, eto, njegovih bližnjih? On znam da je u super odnosima sa svojim. Da li ti veraš da se ja ni sa svojim društvom još svim nisam ni čula, ni videla, ni... Ni sama sa sobom. Ni sama sa sobom nisam porazgovarala. Pričaš sama sa sobom. Jel si se Da, ja još uvijek ne znam gdje se nalazim. Čas sam u zadruzi, čas sam vani, čas ne znam gdje sam. Gledaš nekako ti fali bubica ili kao čuješ neko zvono? Dobre, ja sam u tripu. Jel zoveš neko kad se tuši? Ja sam u tripu sve vreme gdje mi je bubica, kaže Keva šta ti je, ja gledam po kući da nema još neka kamera tu. A šta su ti tvoji rekli kad si izašla? Pa moji su generalno svi, svi su zadovoljni na mene. Ja ni to nisam verovala, ako mi iskreno veraš. Ja sam imala neki trip, verovatno sam ja halucinirala unutra. Da sam ja nešto uradila pogrešno i pala sam samo psihički i samo jednostavno nisam vidjela sebe i ne mogu što slušam ljudi svađeni. A bi se vratila kad bi bio baraž? Šta bi promijenila da u baražu te vrate i slučajno je to da, mislim, baraž bude i vrati standard. Bora, ona je zrela za Reality Akademiju, vrate, to se odmah vidi. Da. Uskoro će biti i naša Reality Akademija, pa eto, mogla bi da dođeš na neke časove, čisto da ti se to, malo da te usmjerimo za ne daj Bože. Ako opet nekad potpišeš slučajno, mislim, da. Ili da se vrati, sezona nije gotova, Filipe, još puni 5 mjeseci. Nije do jula, ima vremena, pa možda i tebe vratim. Se vratio pa se plasirao visoko, vratio ga Brenda. Čekaj se baš to, kada bi promijenila nešto, sad kad bi se vrati, kad bi, ono, izglasali su te, vraćaš se u baražu, šta bi promijenila? Ne računam odjeću. Za šta, tamo ne može ništa da se promeni. Pa ne, kažeš, uvidila sam kao nešto te potiskivalo, kažeš, mislila si da si pravila neke greške i sad kad znaš da ti tvoji podržavaju, da ti ništa ne zameraju, jer vidjeli smo onaj emotivan susret sa tvojom porodicom kad su došli za Novu godinu i da su se, stvarno su te i tu pohvalili i eto, i suze su bile. Jesu, zato što oni nisu nikako bili da ja uđem u zadrugu, moram iskreno da kažem. Pritom meni je tata baš onako bolestan i... Imao je toliko operacija i sve to. Ja sam nekako ušla sa grižom savješću da sam povredila njega i to nikako nisam mogla da pobedim i zbog toga sam verovatno padala sve više. Eto, mi smo primetili da te nešto mučilo. Da si još više pala posle toga. I onda kad su se oni pojavili na snimku za Novu godinu, ja naprosto nisam mogla da verujem. I to smo da govorili. Znači, ja sam se totalno pogubila. Još za svoj rođendan ja nisam prepoznala ni rukopis svoje majke. Pa zašto mi tata nije pisao? Pa možda se nešto desilo. Pa zašto? Pa možda meni nisu javili. Pa teorije zavere. Pa sam pitala Sandru Rešić, pošto mi onda... Još sam te sedmice sam bila i vođa. I još i noga povređena, još se ova onako u onom bunilu, ja kažem, jesam li ja luda? Ne, ti nisi luda, ti si pevačica koja to najbolje radi, zato aj nešto ovdje otpevaj za našu dušu i eto malo da nas opustiš ovdje u studiju. Može neka pesma, ajde. Da pitam majstra šta ćemo, šta ćemo posebno. Malo sam popila, pa sam se topila na usnama tvojim ko pahulja na dlanu. Nisam te sanjala, pogledom tražila, a žensko srce nikad ne kuca po planu. Nisi ti meni ljubav za jedan dan, odmah sam znala da si poseban. Nebo će znati da ćemo trajati pod oblakom istim za uvek stajati. Nisi ti meni ljubav za jedan dan, budi mi uvek lep i nasmejan. Nebo će znati da ćemo trajati, a zbog ove se noći nećemo kajati. Ni ti, ni ja. Ja moram da ti priznam, ja pamtim i dalje i to sam svima pokazivala tvoj snimak ispod trema kad si pevala za drugarima, krenula si da spavaš, bilo je nešto rano ujutru i oni su te terali da pevaš. Ti si pevala, ti si tu pokidala, ja se ježila, mami sam pokazivala snimak.
I onda se pitala, zašto ova Sandra ne peva češće? Zato što nisam imala vremena. Nisam imala kome možda. Nije, tačno, ali ti se desilo, jesi ono kad si ulazila u zadrugu, rekla sad će pokidam, ono žurka ti je ostala euforija, ja ću da pevam, bit će to sve ludilo, zezanje. Žurka ludilo, pa kad su krenule obaveze, još pranje veš na ruke, ne mogu da stigne u WC. Toliko ljudi. E, znaš što mi pitamo, izvini, sve za drugara ovdje. Gde se nabavljaju novčići za pranje veš, žetoni? Gde se nabavljaju? Da, kako se to dobija, osvaja, gde, kod koga? Pa ovaj, mi smo imali na početku ovaj igrice, one, ovaj, kad veliki šef počita da se, ovaj, da se takmičimo, da li su bile bombone, imali ste i vi te igrice. Ovaj, izazovi, tako je. I onda koja grupa pobedi, onda smo dobijali te žetone, tipa dobijemo 5-6 komada i onda ako je bilo 4 grupi podelimo to, pa smo se dogovarali i onda smo prali, tako je. Kako to niko nije znao da mu objasni do danas, brate? Pa, zato što je devojka s kojom izašla. Verovatno nisu učestvovali. Pa ni glumac nije znao. Pa, zato što glumac prvi put je rekao da je sad dobio žeton i ispao. Čovjek dobio prvi put žeton u 5. mjesecu, brada. Ali ja moram tako, da kažem, kad se pojavila na žurci, bio je, mislim, utorak neki, u nekoj haljini, da li bila zlatna, ono, gola leđa, crveni neki karminci imala. I ja sam ostala bez teksta. Kako si ti meni bila tad? I energična, i simpatična, i zgodna, i seksi, i pevala, i igrala, i non-stop disala si atmosferu. I onda sad ovaj neki period te spusti i to ljudi ne razumeju kad kažem novi reality igrač, ti si zrela devojka, ali vi koji uđete, da li vam to što sad su neke aktualne priče, 2-3, i vi tu odmah ono kao izgubite volju da se aktivirate, da nešto kao pokazujete svoje neke talente? Pa nije da izgubimo volju, ne znam kako bih ti to objasnila. Ja kad sam ušla, ono, počela sam, to jest nastavila sam i da treniram tamo, ali tolike obaveze, pritom ljudi ne shvataju, ja ne mogu da stignem. Ja nikako nisam mogla se uklopiti, ja ne znam zašto. Ja sam bila nesnađena, totalno. Ja sam to rekla svima da sam ja i posle 5 mjeseci bila nesnađena, zato što pranje veša dok jedemo, pauza, toliko sedenje za onim crnim stolom, meni je sve to bilo. Ja stvarno, onda ne znam, dok nemaš se snađeš. Nemaš fen, operi kosu, operi kosu, se. Nemaš fen, onu četku po ceo dan, nakon 6-7 sati držim da, dok mi se osuši kosa. Kao ljudi, onom fazonu, kad im pričam napolju, kao daj, ne zazajte, vi ste imali fen, tamo vi ste svi bili sređeni. Kažem, jesmo, to verovatno izgleda tako. A ja unutra ludim, ne znam kako izgledam. Pritom, imamo malo vremena za spavanje, taman da zaspim, neka svađa, tuča, ovaj ovog napao, onaj onog polio, Miljana, ne znam. To je sve utjecalo na mene. Boro, ozbiljan kandidat za Reality Akademiju. Ti ništa nisi dala, bre. Jako je bitna organizacija. Ja sam isto uvek kasnila, zato što ja uđem u WC, ja se kupam, ja vidim da je prljav, ja onda moram ceo da ga operem, pa dok ja to stignem, pa mi uđe njih 6 dok ja to, pa onda kasnim i uvek što kasniš. Tako da što se nisi našla za 5 mjeseci, što se tiče toga, ja 20 mjeseci se nisam snašla. Pa ti ispadne peške, pa onda opereš neku stvar, pa evo kad ćeš, pa onda neko uđe, povriše ruke od torte ili od nečega. Pa sve te mi najteže palo od svega toga. Meni je sve teško palo. Da, ja mislim da će ona morati akademiju da prođe. A kako si se snalazila sa budžetima? Sa budžetima, mene to, na primjer, ništa nije. Ja sam se plašala da ću ostati gladna tamo, ali stvarno u zadruzi je imalo zaista hrane i ovaj... I veliki šef i šta god, bile su, no, sve vreme su bilo neka slavlja, slave, ali kad vidim, glumac je najviše krio iza kreveta, znači to tako vidim sarma iza kreveta. Ja glumac mi je rekao da je bio gladan stalno, ili sam se ja nešto istripao? Rekao je nešto tako? Glumac, ja ne znam, taj čovjek je fenomen, majke mi, ja ne znam. Pa možda je glumi? Ja sam rekao da je moj omiljeni glumac. Znači, on je uvek bio gladan, koga god ponudi, hoćeš nešto, ali mi smo to već krenuli na foru jer smo znali. Neću, pa ne prođe 2 sekunde. E, mogao bih. I onda tipa umjesto jednog keksa, on uzme 5 keksova. Jesi ti bila sama ili si bila s nekim u budžetu? Ti bila pa sa Janjušem. Pa znaš kako, na početku smo bili nas petoro dok ja nisam znala da, pa šta se događa. Raspada. Onda je došao Janjuš tu pa nas je zeznuo jer je imao tad mali budžet, a mi smo svi imali velike. I onda on s Marijanom, mi ujutru legnemo, ja sam krenula da ležem ono, na vreme, ono, baš početak, ništa nisam znala. I sad vidimo, mi nestaje hrane.
Sve Janju spluje, razumeš? Ja jedan keks, a on jedan pljeskaj. Znaš što ne radiš u pola sedam, ono kad puste seriju, kad vi legnete da odmorite Janjuš, tu lepo se, on tu... A to tako lagano radi, da. Da. I onda za to sam ga zezala svaki, ali svaki put. A ne daj Bože da mu kaže da je nešto uzeo, šta? Ja? Ja? Nema šanse onda priznam. Ali dobro, ne mogu da grešim to što posle se iskupio za sve, zaista. Napravi i spremi. Posle išao i u prodavnicu da se ja ne mučim, posle je spremao, pa slatkiši, posle se ja lepo ljubojim. Što su ti rekli to roditelji, to druženje sa Janjušem i vezano sa carem, da su ti spomenuli to nešto? Pa nisam. I tvoji bližnji, to prijatelji možda? Pa nisam još stigla, ti kažem, imala sam i smrtni slučaj kad sam izašla, odmah sam otišla za Ivanjicu. Samo sam se sa bližom rodbinom videla oko tih stvari. Tebe su sačekale. Tako da još sa društvom, ni sa svim ljudima nisam stigla ni da se čujem. Telefon i zvoni, ako mi veruješ, ja nemam snage još uvek svima ni da se javim, da objašnjam svima jedno po jedno. Ja moram malo i da se odmorim, jer svakako planiram da nastavim i nastupe i tamo gde sam stala i da snimam pesme i ostale stvari. Ti si uradila, ja znam, cover, je li tako? Koji treba da izađu, obrade pesme? Da, ja sam uradila live-ove, kavera, tako je, prošle godine. Ali nisam stigla da to sve završim, zato što, eto, morala sam i u zadrugu, pa sam spremala i album, a i korona je se desila i dok to sve, mislim, znaš ti sam koliko vremena treba da se posveti svemu tome. I onda sam snimila i dva spota umeđu vremenu, samo sam uspela, eto, zamalo da izbacim kada sam pevala žurku vama. I onda sam sve to posle ostavila, nastupi me, onda su me uhvatili nastupi preko leta i ne mogu da se pohvatam. Jesi počela sad da radiš ili još se odmoraš? Pa nisam još, čeka me to sve od marta, tako da imam dosta i ponuda i svega, zovu me, ali dok sednem i sastavim se ja sa sobom, pa onda da krenem. Mogu zamisliti kao prvi put ušla, onda ne znaš šta se dešava. Ja ne znaš šta me znaš. Kad izađeš? Ja moraš da mi kažeš, ja svako ko dođe, mora pitan za ša, brati. Šta? Šta da ti kažem? Šta? Šta ti veruješ? Ja u onoj depresiji, on me je jedini nasmeo, ja sam vrištala od smijeha. Šta radio? Ja ne znam, on je lik sa 41 godina, on je došao sebe da opera, on je došao sve da ispriča. Stari, još se više u kanali. Znači, ja sam vrištala i dan danas ne verujem šta je uradio sam sebi, a još da jutro mi tata kaže, pošto on to sad prati, da je Dejan postavio ovu novu neku štušta. Da, tu nisam ni videla, ali su mi rekli da liči na Taru i da će tu tek cirkusa da bude. Doktor, brate. Pa to je haos. On je prezanimljiv. Ja sam rekla da bi u realityju ša držala do veka. Žao je u realityju da ne izlazi napolje. On je naj... Dođe ocrni ribu kao da je najgora. Znači, takve stvari iznesu u njoj i onda se pomiri. I posle dve sekunde njih dvoje se ljube. Ja ono fazonu ne verujem. Pritom, kad su se potukli i onda su mene polili taman da zaspim. Kreće voda po mom krevetu, skaču njih dvoje i to na ovu moju povređenu nogu gde kreću da se smeju Đedović i Janjuš, kaže ova Čapićka više nema ni refleks. Ja kažem, ja sam već umrla, treba ovde da me sahranite i to je to. Evo, pozdrav iz Čapićka stižu za tebe i iz Australije. Pozdravljate Duška, pozdravljate Branka iz Nemačke. Kažu da si prelepa. Evo i ako hoćeš i ako želiš, mogla bi još neka to pesma da otpevaš za ljude koji te pozdravljaju. Hvala puno, evo da pozdravim i ja sve i za Australiju, i za Nemačku i šire i dalje. Svi koji me podržavaju, tako da možemo, maestro. Šta ćemo sljedeće? Ajde. Kako se vi to dogovorite? Ni meni. Krenje da svira je. Pazi s kime spavaš, ko se sa mnom budi. Osjetit ćeš šta je žena kad poludi. Pazi koga biraš za ulogu žrtve. Rešit ćeš se mene samo preko mene, mene mrtve. Kada jednom se obučeš i zakročeš ego svoj, kasno je da se pitaš zašto si se skinuo. Da ćutiš kada si lepo šaputao. Kada jednom budeš nežan, kasno je da budeš grub i da okrećeš mi leđa, čega bi se stideo.
kada si me celu video. Pazi s kime spavaš, ko se sa mnom budi. Osjetit ćeš šta je žena kad poludi. Pazi koga biraš, pazi koga biraš za ulogu žrtve. Rešit ćeš se mene samo preko mene, mene mrtve. Pesmi kao da posvećaš nekome iz zadruge. Da li a meni kao da meni posvećaš. Nek se pronađem, to vi razmišljate. Pazi koga biraš za ulogu žrtve. E, a koju bi pesmu sad posvetila, evo kažem, tvom prijatelju Janišu, da mu otpevaš? Au. O tome nešto. Sram te bilo. Da, on voli o tome. Sram me bilo što ne mogu odmah da reagujem. Pa dobro, imaš te, mora se vratiš na fabrička, brate. Da, a možda znaš ko bi posvetila Saru i Dalili. A? Možda Caru i Dalili koji bi posvetila. Pa uvek moju ovu falsifikativnu. Jel oni stvarno, ja, se stvarno volu njih dvoje? Volu se. Ne ozbiljno se. Ali kad smo kod Cara i Dalili, ja sam, meni je izašao njen Instagram. I ona još uvek, ne znam da li iko i vodi Instagram, ima slike sa Dejanom. I jedan natpis mi je onako fascinantan, ako hoćete da pročitam što je ona napisala. Kaže, za koji mesec punimo dve godine najsavršenijeg braka na svetu? Ali on odluči i sinoć na rođendan da me podsjeti kako izgleda naša veritba. On je neko kome bi svaki put iznova i iznova rekla da. Ne postoji reč kojom mogu pisati ljubav ovog čoveka i mene. On je neko za kog sam spremna na sve, a ja sam neko koga on voli najviše na svetu. Hvala ti ljubavi što postojiš i što svaki moment dokazuješ da si baš ti taj pred kojim mogu da mi drhte kolena i ruki, srce lupa kao da će da iskoči iz grudi. A stomak ključa na 100 stepeni i da se i dalje to zove onim najljepšim osjećajem kao da je sve prvi put. Rekla sam da po drugi put i rekla bi ti po 100 jer si ti nešto što daje smisao životu, volim te, gospodine Dene. A možda iskoristi neki stand-up komičar, brate, sad lagano. Ne, ali vidiš, ona kaže, reka je dva put da, reka bi još 100 put da. Da, ko će me prevariš, da. Da li misliš da će se oni pomiriti ikad? Zašto je? Mislim da će oni na kraju izaći i ovaj, vratiti se u svoju kuću i napraviti tu ogradu i to je to. Ma daj mi! Čekaj, vratite! Ja mislim da je moguće. Stani kuću, okućnicu, ogradu i crep. E, ograda je mnogo skupa. Ja sam sad gledala, nije to uopšte jeftino. Ograda uopšte nije jeftino. Kao ograda je skoro po pola kuće. Ako se vole Dalila i car, zašto je car, brate, s Majom, vratio se Maje čim je ušla? Ako se volu. Da pobeđu. Pa, zato što je suplašio od Maje, tako da ja sam baš pričala juče, davala sam neki intervju. Maja je jedno malo pile, ali kad neko sgreši, ona mu iskopa oči. Postaje mačka. Leopard. Tako da, mislim da se toga uplašio, pošto Dalila još uvijek nije dobio batine. Mislim da je zbog toga morao Maji da se vrati, ali i sa Dalilom je imao te okršaje. Volu se, mislim da to napolju opstiti neće, pa ta njihova ljubav, da. Ti me reći, znaš ti koliko je sati možda? Ne sam. Ja ću ti kažem, sad je vreme da čujemo jedan od tih spotova, samo reći ili hoćeš... A pošto priča o Dalili i Caru, nek bude onda pesma koju im posvećaju, to je falsifikat. Hoćeš falsifikat? Da im posvetim, realno. Da. Ili za malo. Mislim, za malo je falsifikat, za malo je falsifikat. Da, mogli bi opet malo, ali za malo. Koja god. Pa ajde ti. Pa obe ću im posvetiti, evo. Pa koju god pustiti. A koju ću sada puštiš? Falsifikat. Evo, pustit ćemo falsifikat. Ajde, falsifikat, režija tamo, stisti enter. Pa nek se pronađe ko će. Jest. I dobar dan, poštovani gledalci, vraćamo se u studio posle pesme sa Andrej Čaprić, falsifikat. E, imam ja vizi ispričan, brate, ali mora peška da razumijem. Molim vas, pustite Mozarta. Bez Mozarta ne mogu da ispričam. Šta je rekao Murat kad ga je ubao Miloš Obilić? Okreni. Bože, nisam sve. Evo, moram pozdravimo, evo, Tamaru Matić. Evo, ona se sad priključila, gleda nas, je pisala poruku, kaže, uzmi Informer. Rekao, pa već smo pročitali, mi to već jutros. Evo, pogledajte, ona, ovo bio taj paparaco. Alo, što ste me slikali u kontejneru, bre? Bilo je jako zanimljivo to jutro. Ekipa, Filip Đukić je bio gepekovan, tako da, Filipe, nadam se da ćeš sljedeći put da budeš gepekovan od neke cure, brate, a ne od kolega. Pa šta mi znači me gepeku i šta ostavim u gepeku? Pa vodite negdje da budete sami.
ispravo, nemoj u gepu, nema smetna metra. Da li vi znate da je Filip Đukić u mom spotu? Stvarno, u kom spotu, bre? Bože, zašto ne pričate? Vi se poznajete godine. Ne pričam, bre. Koje godine je bilo? Nije vam otkrenutu tajnu, sramota. Koje, reku se? Koje, kao zove spoda skinu, molim te. Ajde. Vidiš i da ne znam. A znam, ne znam kada smrka, kosa je moja. Kosa njena, da. Kosa njena. Šta li je, si radio u tom spotu? Ja. Šta ide, bre? Šta ide? Pušta kosa. A, skinuć. Vozio je ovaj limuzinu. E, Filip, ja to nam dao auto. Maserati, lupi. Pa nema ko nije vozio njegova kola. To ti kaže. Samo on, najmanje ne vozio. Samo, ko te je najviše ovako sad od zadrugara, onako s kojima si dobro bila razočarana, onako da ne možda veriš da si bila dobra s tim i da si omašila o njegov karakter, jer to da nisi mogla da veriš. Pa znaš kako, jedino me to razočaralo, to sa Anđelom, zato što sam ja nju onako baš zavolela, jer nisam se ja toliko družila sa svima, niti sam želela da mi priđu svi, niti sam želela da provodim vreme sa svima, zaista, nekako i vani sam takva. Ne želim sa svima ni da se družim, niti mogu sa svima da provodim vreme. Jednostavno ne odgovaraju mi svi profili ljudi, tako da Anđelu sam nekako zavolela i Magdalena je tada isto bila sa nama. Pa kad je meni bilo najteže, ona je imala tada ljubavnih problema sa Matejom i onda ja sam je jako zamerila za te stvari. Ja sam ustala i rekla tamo, baš kada sam bila vođa i kada sam delila budžet. Na neki način sam je kao kaznila, mislim, ali ona je se zaista posle toga izvinila meni i ostale smo u super odnosima. Stvarno, ja je mnogo gotivim. A kako gledaš na Deniz i Zolu i tu priču i Nevenu? Pa iskreno ti kažem, prvo od Deniz imam traume zato što noga još uvek mi je u problemu, tako da Da, ozbiljno je kaos. Ozbiljnu povredu imam zato što sam nosila prvo longetu mjesec dana, pa mi je kost zarasla naopako i sad se i sa tim problemom napolju moram izboriti, tako da me čekaju štikle i nastupi, a jedva funkcionišam, ako hoćeš iskreno da ti kažem. Ona je se meni izvinila, ali ja sam im baš rekla, ja od tvojeg izvini nemam ništa, ja geljam, a ti ideš normalno. A ti ona deluje kao iskrena zadrugarka ili misliš da i ona malo polira u nekim situacijama? Ma, meni je Deniz totalno luda. Luda je totalno, skroz je luda, ima neke fiks ideje, ali mi je i gotivna i pored svega što se meni je to dogodilo, eto, sa njim, sa njom. Polemisala je se šta mene da nastavi? S njim ili sa njom, da. Ne, pa ovdje imali, dobili smo mi slike, izlazili novinama od Malena, kakva je bila Deniz. Da, tako da jeste, definitivno. Ona je žensko. Ona je stvarno žensko, mislim, da je to priča. Vidjeli smo s Mihićem i Zolom. E, a čime se ona bavi beš napolje? Ne znam, stvarno moraš da je pitaš. Ma? Da, a šta misliš o komentatorima kao što su Rešićka, Đedović, Mića? Ma, oni su super. I ko ti tu najdrži za komentari se? E, najdrži mi je Đedović, baš sam mu rekla, ali ne bih volila da se nađem na meti kada ustane da komentariše nekog. To sam mu iskreno rekla. Da, ali on je uvijek bio realan, koliko ja mogu da... On je realan, ali kad se ispljuje, on te onako bogovski ispljuje. Ko zasluži, dobio. Kakav si je Miki na komentarima? Pa Miki, iskreno, on je prestao da priča za drugarima šta misli o njima, zato što on je onako srčan previše. I da ne bi se nervirao, pošto on posavetuje nekoga iskreno, onako iz srca šta treba neko da uradi, i onda taj neko ode i uradi kontra, on se iznervira i tako da... Tako da je prestao više da govori šta misli i onda je krenuo kao Janjuš, sarkastičan da bude. Amatora i njena ta trojka sa Alex i evo i sa Marijanom, kako gledaš na njih? Kako si to doživjela? Nisam to propratila. Pa Marijana i Amatora se kao tu nešto sad približile. E pa to nisam vidiš. Kobre! Pa Marijana, Amatora. To je taj period tamo bio kad si ti ispala, eto možda nisam to... E pa moguće da to nisam ispratila. Pa šta znam, Matora je iskreno zaljubljena u Alex, ona je... Jadna Matora. A šta je s Alex? Ona je stvarno dala svu svoju pažnju i zaista ja ne verujem da onoliko može neko da da pažnju nekome. Ona se polomi oko nje. A šta je s Alex? Ali s devojkama dobro dođe Matora, ona im kuvaš, ušuška ih. Češka ih, mazi. Ali nju ništa ne mrzi, ja ne mogu da verujem, ona sve stiže. Misliš da koristi ovo Alex?
Pa ja ne mislim, iskreno, zato što ja sam super sa Alex, ali svi ostali misle. Ja iskreno ne mislim da je koristi, ali to tako ispada ljudima. Misliš da ipak ima neke emocije prema Matoru? Pa se ljubile, su se nešto vatale? Pa desio se neki mali poljubac tu, kao tu. Pa ako je pet mjeseci poljubila samo ovdje, onda i... Šta će? Za 20 godina će... Šta će se tu desiti? Ja ne znam, ja ipak mislim da ima to malo i zbog porodice, zbog svega sa MC Alex, sa njene strane, da ne želi to onako transparentno. Nije baš... Neće svako baš da ustane i da kaže ja to želim ili tako nešto. Ja mislim da ona to ne želi u zadruzi, da li će se nešto desiti napolju, nigde znaju. Mislim da imaju neki dogovor. Koliko ste ukrili gaće čarap? Mnogo. Koliko? Jesi videla na nekoj devojci tvoje gaće možda? Jo. Nisam vidjela iskreno, ali svaki dan je nešto nestaje. Ja sam vidjela. Kaže, medved je izašao iz jazbine i nije se vratio, dolazi proleći. Obaveštavaju nas tako. Da, mi bi mogli da odemo na jedan pregled dana, Sandra, da pogledaš. Da vidimo da li je neko sad tamo, neko mukle čega. Da, šta se sve to dešavalo, ko je kome šta krao, ko je kome šta rekao. I onda se vraćamo da čujemo Sandrin komentar. Ko je koga guzičio? Eto. 23:39. Gdje ćeš sad? Idem da vidim nešto. Dobro. Vidiš, sad je dobro, nema gdje ćeš, a što si, a koga, a gdje? Ne treba, viš kako to lepo. Viš kako to normalna konverzacija. A ne, dođi vavo, ne, puši... Ona to mene ne izaziva, ona mene ne... Viš kako da si normalan? Gdje ćeš, idem, važi, dobro. Ona mene ne pravi mi scene. Pa ne možda ti pravi scene, niste još u vezi polako. Nebitno. Ja ti kažem i kad smo pričali... Ali normalno je da imate dozu ljubomore. Ne. To je normalno. Ne, ovo što ste gitara. Ja sa Ivanom nisam imao jednu svađu, ali ti kapiraš. A zato ste pukli? Ne, pukli smo zato što nismo dete mogli da imamo. Duga priča, neću pričati o tome. Znači, radili smo 4 godine na detetu, nije došao do toga i onda... Šaki, ti si Bog. Ti si Bog. A Tara, na primjer, gleda svake sekunde, blej sa mnom, poljubim i zagrali i onda ode i priča s Anđelom. Ne priča ona zato što je on njoj bitan i drag, on ne zanima, nego zato što da dokazuje se... A da budemo realni, ni tebi ne smeta kada ova nova devojka Monika priča s ostalim ljudima? Ne, ništa. Vidiš? Znači, tebi budi prirodna neka reakcija. Ne, ali zašto? Zašto mi ne smeta? Zato što ona ne priča da bi mene iziritirala. Nego... Priča ili komunicira s ljudima. Vidiš da kapirate, je budila neke kažem reakcije koje nisu ni normalne, ni prirodne, ni... Razumeš koja je razlika kad ti neko radi namerno i na silu neke stvari, kad je neko priroda. I uopšte, znači, i da sam s njom sutra u vezi, ja ne bi ni jedne sekunde pomislio da ona nekog muva i da me pravi ljubomornim. Mi smo, brate, toliko kažem ti, sad ne znam da li je 2 mjeseca, mjesec i pol, ne bi to koliko god. Mi smo se svaki dan gledali, brate, na onom... Ovo je čudo, Tebra, i gde god da je, i na poslu, znači u kom god klubu, izađe i za Novu godinu, i ovdje s drugaricom, i ovdje s drugaricom, sve ono meni pokažu, upoznavala me sa svim ljudima, sve, Tebra, toliko nekako zdravo i normalno. 23 sata i 43 minuta. Pričao sam, na primjer, i sa Tarom. Tara ne želi, Tara ni jednu vezu neće imati normalno i ona svaku vezu propusti i svakog izludi, momka s kojim, svaku. Svak, ja potpisujem, budeš li, ti znaš, ti nisi glasao. Budeš li ušao u vezu sa ovom malom, Tara će da napravi haos. Znam i Tara, meni malo prepričao, molim te uđi u vezu, molim te, ja, Tebra, ti misliš da ja ne znam šta radim. Ja, brate, znam šta radim i... I znaš šta može da bude. Da, i čekam da vidim malo razvoj situacije, kako što. Tebra, nisam ni malo glup i mnogo dobro poznajem Taru. Tara je izgorela. Tara, na šta ti mene najviše nervioš? A samo da ti ga, izvini, moram da dovršim da ne zaboravim. Tara mene ne voli. Znači, Tara mene ne voli. Tara ima tu crtu, taj ego i taj trip da ono što je bilo njeno, ostaje njeno. I ako nema kontakt sa mnom, njeno je njeno. To je taj trip. Ona pokazuje reakciju onda kada vidi da gubi nešto. Da, ali ne zato što voli. Zato što nije njeno. Da, ne mogu da ti objasnim to. Tebra, znaš ti kako je kad imaš čoveka koji ti je, gledaj, počinjem od svega. Nikad nisam ono ranije spomenuo to, ali moram da se uhvatim za to. Neko ko ti 50.000 eura svojih da, da bi ti mogla ove sezone da dođeš i da zaradiš pare. Plus oni balone sva na sranju. Plus, brate,
napolju, koliko sam 25-30 hiljada, jače bre, ne znam ni koliko sam potrošio par, plus šta je sve radila, uvek sam bio tu. Šta misliš, da li će lako ona to da pusti? Pa to u životu ona prvo nije doživjela sam tebe, niti će ih doživjeti. Zato ti pričam. Ona i sada... Nije momak je neće tretirati. Niko nikad je nije tako te, nikad u životu. Evo, ne ja da pričam to kao zato što ja kao, niko nikad nego zato što znam i... I posle svega kakav si dalje prema. Da, i njeno društvo i svi živi koji poznaju svi živi će ti isto reći. Normalno. Ja ti kažem. Dvoje ljudi je u životu htjelo da joj pomogne. Ja sam joj rekao koje dvoje ljudi. Jedna ženska osoba i ja. Koji smo uvek to za nju. Uvek. Ovaj, a ne ceni nikoga nas. Ne znam to da ceni. A ona sad nije svesna. Ona sad trenutno nije svesna. Ova mala to ono nju boli. Nju kad pukne po glavi to. Ako bi ja sa malom ušao vezu i ako bi sa malom krenulo ozbiljno, znaš ti šta bi? Haos bi bio, ja sam siguran. Ti ukoliko uđeš sam u vezu, ja to garam. Tada će napraviti haos, brate. Ja to brat. Da bi bila s tobom već sa malom. Ma normalno, brate. Mala? Pa dobro. Pa vidiš da mu ulazi pod... Pa bi rekao da neće da bude s tobom vezi ako nisi skroz. Pa znam, pa napolju smo mi već pričali, sam, da ja to kažem. Moraš to razrastiš. Nema tu šta, brate. Ponoć i 26 minuta. Ja. Kako je boliš? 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 Šta ti? Šta je? Hoću da se grbi. Grlit ćemo se. O tom potom. Buras, hoćeš na mrzaka, samo cima pa... Evo pet. Evo pet. Šest. Ti si profi. Ili ja to levom rukom, ne moram ni desno da koristim. Moj najbolji drug. Tvoj najbolji drug. Za uvek. For life. Ponoć i 41 minut. Vidite krveta šta smrdi u tvom garderoberu kad su išli da vide da li imate jaja. Smrdi vam trula baba koju ste zaklali. Za kuću. Da. Sljedeći put gutaljka na usta, a ne među noge. Jel ćete i ti i deci imati dugove od gruje? Mamu, a izvoli. Izvoli. Šta, ovo ništa nije moje. Ne, ovo ništa moje. Ne. Ja otkad nisam ovdje, ovdje ništa. Ne, ma šta je možda da bude bila... Kad je bila nova godina, bacio čokoladice komad. To ti kažem. U, ti sad to, ja, nemoj me, molim te, majke. Ja sam nisam vidjela da bacate hranu, jaja i tune. Samo se... Kiša, pa briće od slatkiša. Samo se ne raspravljajte, sam da ne bi se pročepio, da ne bi išli uplakani. Dva, nula, dva. Što je bilo naša sprava? Ej, Zoki, da nije možda Miljana na Rajskom? Aj. Kao malo, osjetiš onu da ti ide policija. Treći dan zaljubljeni, živi. Koga boli k***o dan zaljubljeni. Pomaže Bog i dobar dan. Dragi zadrugari, muškarci odabrane za ljubavne parove su protekle nedelje imali priliku da izraze svoje želje za dan zaljubljeni. Odnosno, mogli su da osmisle iznenađenje za svoje partnerke. Dejan je bio jedan od njih i on i Aleksandra će sada krenuti na Rajsko ostrvo. Jer je to između ostalog bilo ono čime Dejan poželio da je obrade za dan zaljubljeni. Čamac je na doku pa krenuti odmah. Pozdrav veliki šef. Ho, hvala lepo šefu, pozdrav. Na doku. Na doku. Prešla da ponesemo. Da. Bravo. 2 sata i 16 minuta. Ja. Kakav dan zaljubljenih. Ja. Tak. Ali. Ua. E? Možeš ti? Ma mogu. Pazi da ne odeš. A, što je hladno ovo, deki. Zašto imaš osjećaj da će upasti jezik? A?
Ne, je za ujedno. Jezero je domaće. Ajde sad imamo. Ajde, gaj pa padne, majke. Jo, koliko nisam vrgao. Kako će ovaj pišu? Vidjet ćemo. Moraš da vesneš. Bože. Pasi. Znaš kao, reći na pola sata. Hvala. Je li to drugarica? Milica. Ko? Milica. Aha. Kako romantično, Bože, nisam se ovako osjećao dugo. Se stidi. Ne mogu da se nasmijem. Rešite sa nama danas u gostima. Rireš? Šalim se. Sram te. Sram te. Jaj, se si natra, bre. Neki piše Adriana Čekić, neki Sandra Rešić, neki Sandra Čaprić. Ljudi, Sandra Čaprić je naša zadrugarka, devojka koja je razvalila na nekoliko žurki i svi ovo njeno učešće je bilo fenomenalno. Evo sad priča da je zaljubljena, pa ćemo da je pitamo, imaš li momka? Zamisli, nemam. Stvarno? A jesi li zaljubljena? Da, zaljubljena sam. Stvarno? A u koga? Pa ne mogu da vam kažem šta radi ovaj. Ja sam mislim da će pukne bama. Ajde da vidimo da li će... I poštovani gledalci, sa nama je Sandra Čaprić. Mene ono što zanima je kako da moljci istrebim iz stana, pošto ne zajebam se. Ako neko zna, neka mi javi na Viber ili uživo, hvala. Ajde uzmi još malo od toga, lepši ti je glas tako. Da. Sandra, sad dok je išao prilog, mi smo komentarisali Ša i Monika su bili u kadru i nismo znali ko je. One su iste, ova Monika i Tara. Da, ja sam sad to vidjela. Monika Tara? Da, nismo znali da li je Tara ili je... Ne zna se koja je, baš se liče ove, stvarno. On voli baš takve curice. Iste mršavice. Ja znam jednu njegovu bivšu devojku, prema što se je oženio, bio mi se, pošto se mi dugo znamo, znači isto tako mršava. Malkice može, malkice krupnije od Tare, ali inače vrlo malo, malo je višlja, isto tako dugačka kosa. E sad ne znam da li voli ova nova, mislim Monika kako se zove, da ga maltretira, pošto ja vidim da on voli da ga maltretira. A znaš da se ona njemu javila prva? Jel? Da, ona mu je napisala, odgovorila na neki story i tako su krenuli dopisivanje. Ana je izjavila, kaže, Ša je toliko terećen Tarom da je napolju tražio njenog klona. I onda mala što je bilo emisija, ovdje isto lična Tara. Ista Tara. E, zamisli i ona da uđe, pa ima tri Tare. Sve Tare oko nas, bro. E, molite nam reci kakav je Osmočić, to je inače Jelenin favorit. Osmočić je top, top, top. On je bog. Gotiviš ga. Čekaj, ajmo iskreno, polako, iz početka. Kakav je Osmočić? Meni je ugotio, majke mi je gledo. Totalno je gotio. Evo kad smo išli kao Švajcaraca, pozdravljam vas sve. Evo Mare Švajcarac, pozdrav za celu ekipu i studio. Pozdrav za Švajcarsku. Pozdrav Mare Švajcarsku. Da, evo da pozdravimo Švajcarsku. Pa Mare, ne znam, ne znam šta bi ti rekla. Znači, on je show totalno. Jesu zaljubljeni oni Viki? Ma, oni su poludeli totalno. Ja kad gledam njihove tuče, svađe... Šta se tu dešava? Maltretiranja. Jao, majko. Ja sam jedno jutro ustala i počela sam da psujem i da govorim svašta i ja, jer više nisam mogla da ih podnesem. Pa oni u svakom mogućem terminu imaju svoje intimne dogodovštine, ali to na tako odvratan način da je to strašno, mislim. Ja sam bila tri kreveta od njih. Drma mi se krevet u onom fazonu, došlo mi je bilo da ih ubijem, kunem ti se. I onda taj dan sam poludela i morali su da se presele odatle da me više ne nerviraju. A šta su radili? Pa ništa, onako, igrali su se. A ti iznenadio Fran što je ispao i što je to nije mogo da se... E, meni je jako žao što je Fran ispao, pošto... Ja njega zaista mnogo gotim. To je jedna osoba stvarno preinteligentna za svoje godine i zaista ima i šta da kaže i da komentariš i da posavetu i sve. Ali ne znam, ove godine je nekako, kako je rekao, on je shvatio da je ove godine normalno.
Pa što prošle godine sam onako razapeli zbog Paule, ali ove godine, pa verovatno, ja mislim da je ljubav uticala na to, tako da on je samo hteo da provodi vreme. Ušao je zbog novca, to je svima nama rekao i provodio vreme najviše sa Đedovićem i sa Sandrom. Mi smo igrom slučaja bili vezani onim lisicama, tada smo se pokačili na svoje strašno, pošto on ima neke izlive, onako nervoze nekada, kad ga neko probudi tako neke stvari, ali žao mi je zaista što ispao. Nisam se iznenadila zato što podizali su ga par puta, verovatno da ga opomenu da se malo aktivira, pošto nije komentarisao i on je se ugasio, tako da eto. Da, Sandra, ja mislim da je došao trenutak da pogledamo tvoju pesmu gde je Đukić u spotu. Da vidimo kako to izgledalo. Ja mislim da nije u ovoj pesmi Đukić. Ako puštaju ne, spremili za malo. Spremili su tu pesmu, a idemo. Vratili smo se Đukiću, voziš ga 200 na sat u krivini. Čaprićka kaže, za malo da se udavi. Tamo ono, kaže se, išto, kako su uspomeni snimili spota? Kada je bilo, koje godine? 2016-17? 18. Ja mislim. Ovo je bio aktelan posle zadruge 1. Posle zadruge 1, 100%. Posle zadruge 1? Pa da bre. Ako je 18, ti si 2017 ušao zadruge 1. Nije 2018. Ja sam falsifikat izbacila 16. ali 29. decembra. A ovu sam pjubo godinu dana posle nje. Ja mislim da je... Ček, sad ću dinu, ček. Aj vidi majke ti. Da, ja sam pitala dečka i on peva, nismo ni znali da... Da, Aleksa, eto, dolazi iz Šapca, eto, igra slučaja, nastupaš, eto, možda nešto kažeš, gde nastupaš u Šapcu i... Pa na raznim mestima, kafić Moda, na primer, čuveni kafić u Šapcu. To je lokal bio od našeg drugara Mikiše, prej, ali tako? Eto, daj, vidiš ti kao šta je slučajno. Je Mikiša svuda, vrati. Da, a sad isto tvoj kolega drži taj kafić. Tako je. Tako je naš kolega Miloš. Moramo da pozdravimo i Moda Band. I Moda Band, tako je. Odličan band. Niko Band, tako je. Jesi sarađivala s njima isto? Jesam, radim sa njima, da. Odličan band, eto možete da ih i čujete i na YouTube-u. Odlični momci. Ne bi pa ne bi se ne sarađivali. Oni s Mikišom da nisu korektni i da nisu dobri. Eto, tako da... Pa možete nešto da nam zove otpevate zajedno. Hoćete nešto da čujemo malo i tebe. Noć, pobedi me i pogledom zavedi me. Bez reči prizi i vodi me, straha oslobodi me. Bez reči prizi i vodi me, straha oslobodi me. Ja imam nekoga, ti si sam. Ja s tobom ceo život riskiram. Ti ništa ne gubiš, a ja sve zbog tebe. Ja imam nekoga, ti si sam. Ja s tobom ceo život riskiram. Ti ništa ne gubiš, a ja sve zbog tebe. Mislim, Čaprićka, ti kad pustiš glas... Kako peva, maturi! Tvoje učešće u zadruzi, odmah se setim onih trenutaka kad si razvaljivala i podizala atmosferu. Jedno čeka da se vratiš u taj... Pa to sam ja, u stvari, moram da ti kažem, to je moj cilj i bio da uđem, da nekako podignem svoju karijeru na neki viši nivo, iskreno, i da već jednom ljudi povežu lik sa delom Falsifikat i Sandru Čaprić. Moja pesma je bila i u Južnom vetru, u seriji, u 11. epizodi. Tako je, u kafani, tako je, gledao sam to. Ali pošto ja sam svoju karijeru onako gurala sama i onda na neki način nisam se toliko ni pojavljivala u medijima i onda čas sam plava, čas crna, čas ovo, čas ono, i dosta ljudi nije znalo i hvala Bogu sad svi znaju ko je Sandra Čaprić, svi znaju lik i delo, tako da tek će biti pesama i hitova, ali stvarno je to Falsifikat je... Hit, i to je moja neka lična karta. I da, dosta pevača se izgubi. Nekad desi im se tako na nesreću da hit bude veći od njihovog imena, da ih proguta. Proguta ih nekako. Hit je, kažu svi pesma, Falsifikat, što ti kažeš, a ne znaju lik. Znaju Sandra Čaprića, ali kao ne mogu da ne znaju lik koji je. E, sad je, mislim da si napravila pravi
korak i pravi potez, da eto ljudi iskapiraju ko si ti, da vide, da zapamte tvoj lik, jer ipak si bilo najgledaniji u televiziji, najgledaniji u reality show i sigurno sam da će ti doneti dosta dobro. Pa tako, kako da ne, mislim, tu stvarno nema šta da se kaže. Prvenstveno, ja sam Pinkovo dete, ja sam se i takmičila u Pinkovim zvezdama. U kojoj si sezoni bila? 2016. godine. I jedina sam ja od te grupe i snimila pesmu koja je zaista stvarno, evo, iz godine u godinu ona sve više se onako budi i stvarno je slušana i na svim mogućim i mestima i na radiju i tako da ja sam baš onako zadovoljna. E, to si mi malo pre rekao, ja sam rekao da kao da si se rodila s tom pesmom, ti si rekao, nije to baš tako, kako je nastala ta pesma, kako si se odlučila, rekao si da je to čitav splet događaja bio. Da, to je čitav splet okolnosti bio. Pa ja sam samo jednom rešila da ću da snimim pesmu, međutim ja ništa od toga nisam znala, ni kako se snima, ni ništa, ali baš ništa. I dolazim ja, tako je, ja dolazim iz Ivanjice u Beograd i dolazim kod Damira Handanovića, hoću pesmu. On je meni to pustio demo snimak na nekom nemuštom jeziku. Prvo, ja niti šta razumem, onda ja sam čula samo muziku. Sad ja tek sam dobila tekst od Marine Tucaković, pokojne, Bog da je dušu prosti, zaista još kad sam čula u Zadruzi, toliko mi je bilo teško jer ona je napisala tekst za ovu pesmu. Ja sam baš onako, posle 7 dana dobijam tekst i ja sedim u autu sa mojim rođenim bratom i sad piše su pile moje sitno i bitno i ja krećem da plačem. I da plačem šta sitno i šta bitno. I šta ovo voliko košta i na što ovo liči. I počinjem da psujem. Znači, to je tako bilo. Ja to ljudima dan danas kad pričam, kažu koji si ti. Tako da u suštini pevači nisu ni merodavni kad biraju pesme, ali eto mene je... Meni je, ja sam se prvo iznervirala, pa posle kad sam otpevala, zaista za sat vremena sam ja otpevala svoju pesmu u studiju i kad sam uradila posle prateće vokale, Suzana Dinić je stajala iza toga i tako da, posle sam se oduševila, još prva pesma, još mi je to bio neki životni san kada sam bila mala, svako od nas je nešto želeo, to je, ja sam želela da snimim pesmu, tako da, eto. I ja sam žela, nikad nisam snimila. Ali to što kažeš, nikad ne možete da znate koja će pesma da prođe, kako će da prođe, šta je dobro, šta nije to. Dok snimaš tu pesmu, nemaš predstavu. Pa nemaš osjećaj. Ja sam sad radila dosta pesama, nikad ne znaš, meni je neka draža, a neka nije, a sutra se možda ispostavi kontra kod publike. Tako da, u suštini... Publika je ta koja odlučuje. A i nekad kasnije se žive pesme, neke se snime, ne znam, te godine i onda ili neko prepeva ili nešto, nekako dođe do te pesme i svi krenu. Eto, na primjer, Viki Miljković, evo duše, mislim, to je i tad bilo, ali ovo leto, prošlo leto, čini mi se, su radili ono koreografiju i to je samo opet svi tu pesmu. To je zbog Maje bila, jel? E, da, na Maju su napravili najjači klip sa tom pesmom. Znači, možeš da kažeš u principu da si zadovoljna, da ti je donelo dobro? Pa jesam, zaista. Donelo mi je dobro. Hvala i produkciji i za sve što su učinili za mene. Ali zaista ja i kad sam ušla u Zadrugu, šta je se meni sve izdogađalo, to ne može niko da veruje. Zato sam ti rekao, Reality Akademija, razumete. Ja sam isto želao da budem normalan, ali... Eto, kao što vidite, nisam baš nešto uspeo, a da li su zadrugari bili normalni juče, vidjet ćemo sad u ovom pregledu dana. Čau!